Na drugoj sednici grupacije za zaštitu životne sredine govorilo se o predstojećem Međunarodnom sajmu životne sredine, a održana je i prezentacija novousvojenog zakona o zaštiti od buke. Šesti Međunarodni sajam EcoFair biće održan na Beogradskom sajmu od 14. do 16. oktobra, a pokrovitelj ovogodišnje manifestacije je Ministarstvo zaštite životne sredine. Ja sam ovde u Privrednoj komori Valjevo da objasnim da je to u stvari taj sajam pokriva segment, znači i ne samo izlagački firme koje se bave zaštitom bilo iz koje oblasti životne sredine, već i da je to veoma važno pitanje za lokalnu samoupravu, drugim rečima za grad Valjevo. Tako da će biti dosta prezentacija na tu temu. Ono što bi recimo lokalnu samoupravu, konkretno grad Valjevo, možda interesovalo ove godine, imat ćemo konferenciju mogućnosti finansiranja obnovljivih izvora energije i energetske efikasnosti. Učesnici, znači krediti, jel? Lokalnoj samoupravi za energetsku efikasnost i obnovljive izvore energije. Zakon o zaštiti od buke je jedan od 16 zakona o zaštiti životne sredine koji je usvojen u maju 2009. sa ciljem da se utvrde mere za sprečavanje štetnih efekata buke na zdravlje ljudi. Novo usvojeni zakon ima predviđenih još 7 podzakonskih akata koji treba da budu usvojeni u toku narednih godinu dana. Na njima se sada radi. Novina u ovom zakonu je u stvari primenjena direktiva 2002/49 Evropske unije koja uvodi pojmove izrade strateških karata buke i akcionih planova. Ti planovi, te strateške karte treba da budu urađene u intervalima svakih 5 godina i u njima treba da bude uneto ono od čega treba zaštititi stanovništvo, to su buka od drumskog saobraćaja, od železničkog saobraćaja, od aerodroma i od industrije. Novina u zakonu je izrada strateških karata buke na nivou Srbije, koja podrazumeva proračun zona i način zaštite, a po IPCC direktivi do 2015. godine svako postrojenje pušteno u rad mora poštovati predviđene standarde, rekla je ovom prilikom predstavnica ministarstva Kristina Perić.